Pripadnica Vojske Srbije Bojana Milanović, 24 godine, ubila se u ponedeljak na Dan Vojske Srbije u porodičnoj kući u selu Dublje kod Bogatića, 5 dana pred svoju svadbu, a bila je i u 5. mesecu trudnoće, a njena majka opisala je odnos koji je Bojana imala sa nesuđenom svekrvom. Bojanina majka tvrdi da su se kolege iz garnizona i nadređeni raspitivali po Dublju o porodici u koju je njihova ćerka trebalo da se uda. Verenik je Bojana, hteli su da kupe kuću, da se isele, sa njom se nisu slagali. Ona Bojanu nije prihvatila zato što je iz grada, zato što neće da hrani krave. Devojka je bila trudna, bila joj je muka od svega, previsoko je nosila bebu i sve joj je izazivalo mučninu. Ona jeste kod mene živjela zaštićeno, moja je i ja joj nisam davala ništa da radi što nije morala i ja sam to njemu rekla pre nego što je odveo, da ne očekuje da će ona sad tamo zasukati rukave i hraniti stoku i ostalo, u suzama je ispričala Bojanina majka. Žalila mi se u zadnje 2 nedelje da je svekrva vređa, rekla je potresena majka. Otišla sam u petak da se upoznamo, žena me nije dočekala, nije kafu skuvala. Ja sam otišla sa poklonima, smatrala sam da treba da imamo neki normalan odnos. Nije sela da pita ni šta ćemo u subotu je trebalo biti venčanje. Ja sam otišla sa ćerkom da kupim sve što treba, žena nije sela sa nama da pita šta ste kupili. Vidno potresena, rekla je majka i dodala da ne veruje u to da je u pitanju samoubistvo.